Jeste ljudi, dobar dan i dobrodošli u novi video našeg Journeymana sa Malmeom. Nastavljamo tačno tamo gde smo stali prethodni, a to je utakmica protiv Karne u ligi. Nakon toga idemo na meč protiv Puškaš Akademije u kvalifikacijama za ligu konferencija. Ako ste gledali prethodni klip, znate da nam je avgust u haosu i da će biti jako teško održati formu igračima i fitness, a da bi to saznali, morate da gledate ovaj klip do kraja. Evo nas već u prvom meču protiv Karne. Kao što možete vidjeti, naš sastav manje više to je to, možda eventualno Vekija da igra po levoj strani, Zidane po sredini i odmesto Penje da je Berg, ali i ovaj sastav je sasvim solidan i mislim da, bar se nadam, da može da izgura ovu utakmicu. Uzima Cornelius loptu, Augustin vraća do Corneliusa, sada se mi zajebavamo u odbrani, Penja, Vekija, Kistelin, Nanasi, evo šanse, evo gola! Evo, kornera za nas, izvodi ga Penja, naravno na prvu stativu, šta se ovde dešava? Šta je svirao sudija? Penja do Corneliusa, Cornelius do Penje, Augustinson. Evo je Cornelius, jako aktivan u igri od početka, i on i Penja, Vekija, Nanasi. Ovo, po mom mišljenju, nije penal, ali hvala sudija. Kuku, ko će sad da izvede ovaj penal, pošto ni Berga nema, a Vekija, može li Vekija? Može! Slobodan udarac, izvodi ga verovatno Vekija, jeste, hoće li biti šut ili centar šut, vidit ćemo, šut! 3-0! Na poluvremenu reklo bi se otaljavanje posle 3-0, 10 udaraca na gol, 5 u okvir, oni 4-1, XG 2-0-5:0-31. Augustinson izvodi out do Augustina, Augustin ka Veki, Vekija, može li hat-trick? Za malo. Slobodan udarac za Vekiju, još jedan na Bergensena. Evo sada kornera za njih. Žuta minuta izvodi. Da vidimo, branimo se, ponovo žutač, evo gola. Žuta minuta izvodi Slobodnjak, kakve su ovo uigrane kombinacije sa treninga. Dobro je, branimo se za sada. Možemo li da im uzmemo loptu, Kadlec. Nije legendarni Vaclav. Uff. Augustinson sada izvodi korner, Kistelin preko gola. Izvršili smo svih pet izmena, Vekija izvodi novi slobodan udarac, da li može do hat-trika? Ne može. Jordan. Inusa. Isaksen. Uuu, brani Danander. Jordan izvodi slobodnjak. Do Pipena. Ništa. Kukulele. Vekija, još jedan slobodnjak. Noel. Sisaj koji je ušao kao i Ajl, i Rikelme je ušao, i Berg je ušao, Everlich Holma koji je također ušao nešto ranije, Cornelius, Sisaj, Jansson, opet Sisaj, kao Veki, Vekija, jako i nikom, Lich Holm, Berg do Augustina, ne, Augustin se vraća nazad, Lich Holm, pletemo mrežu, Rikelme! Na kraju ostaje rezultat 3-1. Furiozno smo krenuli, odlično smo odigrali prvo poluvreme, dali 3 gola, u drugom smo stali, primili smo jedan gol. Imali su šanse i za 3-2, mogu reći dve sasvim solidne šanse, ali izvukli smo se na kraju. 21 udarac naspram 13, 7 u okvir naspram 4 i XG od 2.87 naspram 1.63. Sljedeća utakmica nam je protiv, Pančeva akademija, zapravo Puškaš akademija u kvalifikacijama za ligu konferencija. Što se tabele tiče, tu smo i dalje na 6 bodova od Elsborga, 49 mi, 43 oni. No, pre utakmice sa Puškaš Akademijom imamo i žreb za ligu konferencija, odnosno za playoff mu valjda dođe, ne znam ja šta je više. Pošto ima i dalje previše klubova, ićemo na Advance to your team. Dakle, mi ili Puškaš Akademija igramo protiv
Črnomorec ili Apollon Limassol. Nijedan i drugi protivnik mi nisu baš nešto specijalno poželjni, sa druge strane mogu da budi gore. Šta uradimo, uradili smo. Umeđu vremenu prihvatili su ponudu za Videla za Trestor. Ne znam da se to rekao u prošlom klipu ili to bilo nešto sam kasnije uradio. Mislim da bilo što sam kasnije uradio, više se ni ja ne sjećam. U svakom slučaju, onaj Goman o kome sam vam pričao, odlučio sam da im ponudim 1,8 miliona i oni su prihvatili tu ponudu. S obzirom da nikog drugog faktički nisam navodio u ovom prelaznom roku, ajde onda bar Golmana da dovedem, s obzirom da mi je rezervni golman mator, ima 37 godina i on hoće da bude backup kao i moj prvi golman, tako da neću ništa tu da diram. Traži 3.500, mi ćemo da mu ponudimo recimo 3.000, on hoće do 27. Da vidimo da li hoće 3.2, neće 3.5, nećemo da rizikujemo i to je to. Sada čekamo da prihvati ponudu i da dovedemo novog golmana. Utakmica protiv Puškaš Akademije, Liga konferencija, kvalifikacije, vidite naš tim malo je izmenjeni u odnosu na meč protiv Karne. Vidite da je Penja i dalje ostao u sredini terena, to je zato što je Berg povređen, lakše povređen, na klupi je, ali nisam hteo naravno ništa da rizikujem. Kreće utakmica i odmah highlight za njih. Nagi do Pišeka, Pišek, Noah Ail, Vekija gubi loptu, Ail igra umjesto Corneliusa na poziciji. Štopera. Zidane do Murilja, opet Zidane, Bergionsen, Jansson, Ail, Augustinsson. Ide Augustinsson, može da doda ovom Veki, jaoj, Penja, na Kistelina, prečka. Evo lopta za Puškaš Akademiju, by the way, uprava i navijači, njihovo očekivanje su da će ovde biti remi. Ja sad ne znam, iskreno ne znam šta da mislim o Puškaš Akademiji, da li su jači od nas, nisu, pojma nemam. Talander sa loptom, ne zna ni on šta hoće, samo da ne da loptu njima u noge. Ail, Jansson, Murillo, Murillo ima dosta prostora da povuče. Nanasi gubi loptu, greška, 1-0! Korner izvodi Zidane, na prvu stativu, Jansson, 2-0! Na poluvremenu, ljudi moji, 2-0. Kao što vidite po statistici, potpuna dominacija. Kao što znate, u FM-u to apsolutno ništa ne znači, ali eto za vas statistik frikove. 15 udaraca na gol Malmea, 1 Puškaša, 9 u okvir, izvinjam se, 0 njihovih i XG 1.46:0.02. Evo novog highlighta, lopta je za nas, Penja do Vekije. Ima Vekija prostora, može ovo da rešava, Penja! Korner sada izvodi Penja, opet će to ići na prvu stativu, šta se sad ovdje dešava, gužva, ništa. Sad out za gospodu iz džaba sva ona statistika Brazer. Krećemo odmah sa centra. Vekija, Ail, Bergionsen. Ja mislim da on nijednu utakmicu nije igrao da nije bio žut. No, nas ima prostora, no nas i prečka. Vekija je dalje sa loptom. Korner. Verovatno neće biti ništa posle kornera. Ideja highlighta je bila ova prečka. Boga mi. Moglo je ovde svašta da bude. Augustinsson, još jedan korner. Novi highlight, Ail, Penja, Ail i Penja baš dosta kombinuju. Nanasi ulazi unutra, ima prostora Nanasi, mogo je ovo pametnije da odradi. Novi korner izvodi Penja. Da vidimo, opet lop. Brrrr. 95. minut, out za mene, Zidane, Sisa i naravno svih pet izmjena već izvršeno, Augustin!
Kraj utakmice, pobjeda od 2 prema 1. Kako smo igrali, odnosno kakva je statistika, ovo apsolutno nije realan rezultat. 28 udaraca naspram 3 njihovih, 12-1 šut u okvir gola, 2-29 naspram 0-56 XG. Dakle, po ovome trebalo bi lagano da ih dobijemo 3-0, ali očigledno to nije slučaj. Tako da ćemo ipak malo da strepimo u revanšu koji će se igrati doduše kod nas u Švedskoj, ali mislim da to nama apsolutno ništa ne znači imajući u vidu kako igramo cele ove dve sezone. Sljedeći meč igramo za 2 dana protiv Ostersa u gostima, oni su 14. na tabeli, mi smo prvi, ovde se nadam pobedi. Doveli smo i golmana, ljudi, Jakob Videl Zaterstorm je došao kod nas, što automatski znači da će John Dalin, koji se by the way povlače na kraju ove sezone, da bude prebačen u rezerve, međutim to će se desiti onog momenta kada odemo u sljedeću rundu Lige konferencije, zato što je on registrovan i bolji mi je svakako rezervni golman nego ovaj klinac koji je samo ono perspektivan. By the way, za slučaj da niste vidjeli golmana, ovo su njegove ocene. Ok, ništa specijalno, u nekim stvarima koje su po meni, odnosno po mom mišljenju, bitnije za golmana, on je bolji u odnosu na našeg trenutnog golmana, ali otprilike su tu negdje jedan i drugi. Evo nas već u sljedećoj utakmici protiv Ostersa sa sve Stevanom Jovetićem u napadu. Ako vidite naš tim, vidite da je bilo malo izmena. Otto Rosengren je zadnji vezni, u odbrani smo se malo istumbali, Cornelius, Kandija i Sisaj su tu umjesto Jansona, Ajla i Murilja, i gore je Rodrigo Riquelme umjesto Nanasija, kao i Augustin umjesto Vekije. Dakle, jednostavno razlog je što su igrači umorni posle utakmice sa Puškaš Akademijom. Ideja je neka da ih ipak sačuvam malo za taj revanš, jer je donekle možda i bitniji od lige, možda i nije, zavisi kako ko uzme. Ja se svakako nadam da mi sa ovim timom možemo da dobijemo ovaj Ostres. Jovetić izvodi slobodnjak, Tanander hvata loptu, novi golman nam je na klupi, dakle nisam teo baš odmah da ga bacimo u prvoj utakmici, iako možemo kažem da je bila pogodna prilika pošto igramo protiv dosta lošije plasirane ekipe. Riquelme ima loptu ka Sisaju, Sisaj može da vuče napred, Sisaj dosta dobra igra na poziciji desnog beka, sviđa mi se, dosta dobro ga je uradio, a Rosengren brani Preković. Ono što je baš lepo je da se Augustin povredio, tako da umjesto njega nemamo koga nego Vekiju. Zidane igra utakmicu protiv Puškaša kao i Augustinson, oni su tu, ali vidite da su umorni od ostalih igrača. Riquelme sada ubacuje na Vekiju, 1-0. Da vidim, sudije, ništa. To je to što se tiče poluvremena, to je ono poluvreme kako ja volim, jel ti, jedan highlight i naš gol, ali statistika 7-5 ukupno u gol i u okvir, oni 0-0, XG-ni nemaju, mi imamo 1, tako da po svim parametrima 1-0 je potpuno očekivan rezultat u tom poluvremenu. Korner izvodi Penja na Corneliusa, brani Preković. Rosengren do Nanasija, gubi loptu Riquelme, Sisaj, evo opet Nanasija. Neke izmene su izvršene, tako da neke nosioci igre sam ubacio, neke sam izbacio, tako da manje više tante za kukuriku da bi odmorio ove neke, nisam imao neke sad da kažem ne nosioce, ali kapiram da mogu da izguraju po jedno poluvreme. Vekija, gde je pomoćnik, izgleda je gol priznat. 90. minuti, vodimo 2-0, oni imaju napad, mi uzimamo loptu zato što su oni napucavaju međusobno. Riquelme, za koga sam mislio će biti najbolje pojačanje, a ispostavio se jedan od najgorih. Nanasi, ništa. Preković ispucava loptu preko do Kistelina. Kistelin do Vekije, Vekija gubi loptu. Je li ovo bilo Kićević malo pre? Mnogo naših igra ovde, zaista, pogotovo u Mostersu. Murillo, Penja, Vekija, superstar Riquelme. Izgleda, ne znam što sam ja mislio, da prezime će da igra. Al Ghul, Raja Al Ghul,
Preživio smo i ovo, ljudi, na kraju. 2-1 po statistici, 15 udaraca na gol, oni 3, 9 u okviru, oni 2, a XG mi skoro 2, oni 0.40, tako da možda trebao neko ubedljivija pobjeda, ali mi očigledno imamo dosta problema da se branimo. Vidjet ćemo ovaj novi golman kako će da se snađe, da li će donese neku stabilnost. Iskreno, sledeća utakmica je protiv Puškaš Akademije. Tabela kaže ovako, 52-46 i dalje 6 bodova. Elfsborg nas prati samo tako, 13 bodova u odnosu na IK, oni su manje više već i otpisani, ali 11 kola pred kraj, mi i Elfsborg definitivno vodimo mrtvu trku za titulu. Oni su odigrali svoju utakmicu protiv Hammarbya, dobili su 2-1 golom u 93. minutu. Evo i utakmice protiv Puškaš Akademije, vidite tim, manje više to je to, Penja je tu umjesto Berga, mislim da mi u zadnje vreme malo on više doprinosi, dosta više kontroliše loptu i dosta je korisniji kod prekida, tako da s te strane nadam se da može da nam pomogne ovde, za razliku od prve utakmice ovde upravo i navijači očekuju od nas pobedu, pa hajde da vidimo. Korner izvodi Zidane, gde će drugde, na prvu, Kistelin, ne znam kako se on nalazi tu kada je tu namešteno da bude odbrana, ali neću se bunim. Evo lopte za nas u 46. minutu, dakle osim onog highlighta ništa se nije dešavalo, odmah smo došli sa tog gola na 46. minut, Kistelin, pored gola. Čekao sam da vam pokažem ovo, dakle poluvreme je došlo, statistika 15 udaraca, 0 njih, 6 u okvir njihovih 0, XG N35 njihov 0, ne postojeći, ničak ni 0, dakle ne moraju još da se potrude da bi imali 0, ali u 100 marki da ću primim bar jedan gol do kraja utakmice. Evo kornera za njih, Tanander izleće, hvata tu loptu, tako da je sad 50-50 za koga će ovaj highlight da ode. Cornelius ima loptu, Cornelius ka njima. Ajmo da vidimo da li će to da bude taj jedan gol. Tanander kiksira. Veke izvodi slobodni udarac, 72. minut. Ajoj. Sviraš offside, ili moguće su toliki retardi da je offside ovo bio? Čekaj da vidimo. Jo, živote, gledaj, ovo stvarno bio offside. Završili smo svih 5 izmena, ide sada highlight za njih. U principu, jedan gol smemo da dopustimo, ali... ne bih to želao da se desi i dešava se. Cornelius sa loptom, Rosengren, ja sam naravno izbacio, nisam gledao koga izbacujem, gledao sam samo ako je umoran leti napolje. Nanasi, kakva minijatura Nanasija, mislim da rešava ovaj meč. Cornelius sa loptom, 90. minut, Vekija, Riquelme, Riquelme do Aela, Noah Ael do Rosengrena. Kraj utakmice, ljudi, ali šta sam ja rekao na poluvremenu? U 100 marki da ću primim bar jedan gol u kraju utakmice. I to se i desilo. Karna prima gol. No, bitno je da smo prošli dalje. Dakle, dobili smo 2-1. Ajmo da vidimo ko će nam biti sada protivnik u sledećoj fazi. On stvari ovaj third qualifying round. Znači, trebalo bi da vidimo ko nam je u playoffu protivnik. Apollon Limassol. Dakle, protiv Apollona iz Limassola. Trener Vladan Milojević, kao što vidite. Al bože moj, vidit ćemo šta nam je činiti protiv Milojevića. Sledeća utakmica koju igramo je u ligi, mislim protiv Göteborga, jeste protiv IFK Göteborga za 3 dana. Oni su 11. na tabeli i mi igramo kod kuće, a s obzirom na stanje na tabeli mi jednostavno nemamo izbora nego da dobijemo utakmice. Kao što rekao, Göteborg kod kuće, možete vidjeti naš tim, manje više donji deo je to, dobio Sisi priliku umjesto Murilja, mislim da su jedan i drugi sad skroz ok. Što više, mislim da je Sisi u jednom, odnosno u prvom delu sezone bio dosta bolji, Murilju se sada naviku kada je naučio jezik. Gore vidite levo da igra Taha, ali jednostavno igrači su mi malo umorni, tako da danas i Vekija će se, verujem, brzo umoriti u ovom meču, tako da bi uočekivali neke promene, ali nadam se da će rezultat biti povoljan da bi mogli da uradimo tako nešto. Vekija je slobodan udarac, davaju golove iz ovakvih pozicija,
Doduše, on je jedini koji je to radio, svi ostali su pogađali prečke, stative, preko gola, pored gola, on je jedini dao ovakve golove, dugo se namešta, preko gola. Evo Veki je sada sa loptom, od, samo su odjednom stvorio ovaj highlight, Isai, Bergions, Veki je slobodan, to je korner, izvinjavam se, jo. Ovo nije highlight, ljudi. Poluvreme 0-0, statistika, šta da vam kažem, 14 udaraca, oni 1-5 u okvir, oni 1-94, XG, oni 0-6. Thunder Jansson pa Berg Johnson, Sisai do Nanasija, Nanasi do Berga, Berg do Tahalija, Tahali greši. Nadam se da možemo da im uzmemo loptu, a ne da im predamo highlight. Ajde, bravo, ali ispravlja svoju grešku, ali kako će ispraviti do Nanasija... Nanasi Berg 93. minut, ljudi, 0-0 je lopta za njih, oni troše vreme, ali imaju highlight svakako, tako da mogu čak i da nas dobiju. Offside, više sreće nego pamet, bukvalno više sreće nego pamet. 23 udaraca u kagolu, oni 2, 8 u okvir, oni 1. XG 1.59, 0.09 i nismo uspjeli ni jedan jedini gol da damo. Možemo da odemo na tabelu, mislim utakmicu neću komentarisati očigledno, ali možemo da odemo na tabelu, tu ćemo da vidimo, it was absolutely shameful. Nećemo ništa vidimo zato što Elfsborg nije odigrao svoju utakmicu, tako da mislim da imamo 7 bodova prednosti, ukoliko oni dobiju imaće 4. Elfsborg i dalje nije odigrao svoju utakmicu, a sledeća naša je protiv Apolona iz Limasola. To što smo prošli u playoff nam je malo izdrndalo raspored, tako da sada imamo u avgustu dve utakmice protiv Apolona, pa onda protiv Elfsborga. Dakle, shiftovalo nam je dobar deo rasporeda u septembar, ali jednostavno i Elfsborg mislim da igra Evropu, nisam siguran za IK, ali Elfsborg sam gotovo siguran da igra Evropu, možemo i da proverimo naravno. Da, on igraju protiv Karne 19.8. to je danas, i protiv Union SG-a onda igraju u kvalifikacijama za ligu konferencije. A Elfsborg je svoj meč izgubio. Da li će više da me boli to što sam ja odigrao vreme, a nisam dobio da odemo na 9 bodova, ili će da mi padne kamen sa srca to što smo bar uvećali prednost za 1 bod? Inače, pre nego što počnem utakmicu, imam potrebu da vam ovo kažem. Kao što vidite dole, među igračima koji nisu selektovani za ovaj meč, možete vidjeti sastav koji će izaći protiv Apolona, Gabriel Busanello, dakle, on je bio žut jedno 2 meseca i onda je sad crven. Dakle, taj čovjek nije u stanju da izađe iz povrede i opet se povredi. Hvala presvetom K, pa sam doveo ovoga Gustinsona jer sam bio fuzon da ga ne dovedem jer imam ovog Busanella, ali ovaj čovjek je ili crven ili naranđas, dakle treće nema, taj oporavljen bio nije zadnjih godina i po dana. Da, još jedna stvar, Nanasi i Vekija se raspadaju, njih će bukvalno da iznesu u hitnoj pomoći sa terena. Ovo su sastavi, videli ste ih i malo pre, dakle, kao što sam rekao, Nanasi i Vekija su ono na pola onog srca, tako da oni će da lipšu već do 20. minuta, ali jednostavno ovakvoj utakmici bolje nemam i ne mogu, a protiv Göteborga nisam imao rezultat pa sam ga jurio. Da sam znao, odnosno da je Elfsborg izgubio ranije svoju utakmicu, možda bi nešto drugačije uradio, ovako, šta je tu je, neću sad da se pravdam. Idemo protiv Vladana. Augustinsson, by the way, registrovao sam ovog novog golmana, Dalina sam sklonio, tako da sada imamo i drugog golmana registrovanog za ovo takmičenje. Ajel, a nemoj nešto da zezneš, ljubite brat. Ja. Poluvreme 0-0, a vidite i statistiku, 5 udaraca naših, 4 njihovih, oni imaju 2 okvir gola, mi 0, imaju duplo veći XG i više nego duplo veći, tako da bi red da i mene jednom ukinja pa da ja dobijem sa ovako lošom statistikom. A od Zalimosol morao sam Nanasija da izbacim kao i Murilja, dakle desnu stranu sam zamenio, ušli su Sisa i Taha Ali, zato što jednostavno, doduše Murilja imao žuti karton i lošu ocenu, a Nanasija jednostavno raspao se čovek. 1-0. Opet lopta za njih, Valbuena, ovo by the way jeste taj Valbuena, jedan jedini. Augustinsson uzima loptu, Tanander, Jansson. Jansson mislim da ima lošu ocenu za big matches, ili čini mi se, neko od mojih ima tu lošu ocenu.
Evo Alija. Ali je brz dosta, ali šta može da uradi? Vidjet ćemo. Rosengren, ali Rosengren 1-1. Zašto poništava? Nije bio offside. Evo novog napada za nas. Jansson, Berg ka Aliju. Kistelin. Špoljarić. Uzimamo loptu. Da li možemo da ovo pretvorimo u naš highlight? Ali. Ali se nameće kao dobra zamena. Kistelin. Da li je ovo bilo to sisaj, sisaj, ali centrira na Vekiju. Preko gola. Evo kornera za nas, ja sam vršio izmene dok je korner trajao, ali Zidane. Offside? Nije. Ne se učinilo da je offside. Sad ćemo imamo, evo ga Zidane dole. Znači, ali je šut, au, nije offside. Au, preljepotica. Evo novo kornera, a Gustinson ga izvodi. Preživjeli smo ljudi, Apolon, okrenuli smo utakmicu u drugom poluvremenu, 18 udaraca, oni 5, 4 u okvir, oni 3, 2.60 exigen naspram 0.85, oni su bili duplo bolji u prvom poluvremenu, mi smo ih bukvalno ugazili u drugom. Na kraju je Taha Ali, igrač utakmice, čovjek koji je ušao u drugom poluvremenu, tako da on se, kažem, ozbiljno nameće i to mesto na Nasija, pošto se bolje snalazi po desnoj strani nego po levoj. Sada imamo 7 dana pauze do sljedeće utakmice sa Apolonom, a onda igramo utakmicu sa Elfsborgom. Umeđu vremenu, Elfsborg igra utakmicu Lige konferencije, pa ima utakmicu u Ligi, tako da oni će imati 3 dana pauze, za razliku od nas koji ćemo imati 7 i možda to možemo nekako da iskoristimo. Ja ću svakog igračima posle ove utakmice dati 2 dana odmora, a onda idemo u revanš meč protiv Apolona. Evo nas ljudi u revanš meču protiv Apolona iz Limasola. Da budem iskren, nisam vidio šta je Elfsborg uradio u utakmici koju su imali u Ligi i pogledat ćemo to posle ovog meča, a sledeću utakmicu svakako igramo protiv njih. Druga stvar, možete vidjeti naš tim, manje više to je ono najbolje što sam imao da izvedem. Što se tiče transfera, gledao sam neki igrači, nisam našao apsolutno ništa što mi je interesantno, pokušao sam nekog napadača da nađem, pošto je Kistelin očigledno u nekoj mini krizi, ali nisam uspio da nađem nekog ko bi adekvatno mogao da ga zameni ili koga smatra da bi mogao da im bude prvi napadač. Druga stvar, naš desni bek Levicki koji ima 32 godine tražio je da ode, ja sam išao na onu foru, krenuo sam 100.000 da povećavam, došao sam do 400.000, tako da trenutno ima ponudu od 400.000. Sa druge strane tu ima mala začkoljica, njemu ističe ugovor za 6 mjeseci, tako da moj drugi klub, odnosno Jablonec, Pogon mu je ponudio 400.000, Jablonec mu je ponudio ugovor na free, tako da se nadam da će da prihvati ponudu Pogona, a mi idemo na revanš utakmicu protiv Vladana Milojevića. Korner je za nas, izvodi ga Penja umjesto Berga, opet razlozi koje sam naveo malo, evo gola, ali mislim da je offside, razlozi koje sam naveo u jednom od prethodnih utakmica, mislim da je mnogo korisniji, pogotovo u prekidima, trenutno. Priznali su gol? Ja, ovaj jedan njihov je zaostao, dvojka. Idemo bre! Evo sada nešto na brzinu se izdešavalo, ovdje je prečka, ali ovo je više napad za njih nego za nas, izgleda ova prečka je bila slučajna, mislim da je ovo možda njihov key highlight, možda i nije, Kistelin, Zidane vuče, ima na nas i ja dodaj mu, tako je bre, na nas i Kistelin 2-0! U 11 minuta 2 gola, 2-0 vodimo protiv Apolona. Smeši nam se Liga konferencija, ali taman kada sam rekao da sam tražio napadača umjesto Kistelina dao 2 gola, predosjetio čovjek, izgleda da hoću ga menjam. Lovenbrau, izgleda se lik stvarno prezio Lovenbrau. Kistelin, nanasi. Ajde ljudi, uzmite mi loptu, radite nešto, brate, nemojte se ovi dodaju ovdje do kraja utakmice ovako. U fazonu dajte mi go, samo se završi ovaj highlight.
Jurčević, Valbuena, Sigal, Steven Sigal, mislim da je ovo, ja isto mislim da je ovo bio offside, ali možda grešim. Ajde da vidimo, nije. Cheese goal. Da vidimo. Op. A da, možda mu je glava do duše bilo u offside-u. Murillo izvodi out, nanosi Murillo. Čemu ovo ljudi? Vekija, Augustinson. Vekija. Vekija centrira. Nanosi, šta bi ovo? Korner. Zidane izvodi korner. Na prvu stativu, Jansson, pored gola. Varga izvodi sad out za Apolon. Prerano sam se ja poradovao, prerano sam se ja poradovao. Ajoj, brate, imaju tri udarca u okvir gola i tri gola. Dajte, ljudi, molim vas. Krenuše me ko vola. Evo, Murillo sada je nanosi Bergjonsen. Cornelius, Augustinson, Pena, ovdje ima vara, ajde vidimo, penal jeste, ali treba ga dati sad, mislim da Vekija izvodi, dobro je. Koliko sam se ja zaludeo, pogledaj, pulao za malo da moj Lovenbro odbrani. Koliko sam se ja zaludeo što smo pogledali 2-0, vrati, kako si to krenulo protiv nas, jebem ti sunce. Poluvreme, ljudi, 3-3 na poluvremenu, strašna utakmica, vodili smo 2-0, oni su krenuli na 3-2, šta imam da vam pričam, vidjeli ste sami, 14 udaraca nas u gol njihovih 4, i svih 4 su bili u okvir gola, i od tih 4 udaraca oni su dali 3 gola. Doduše, mi smo imali 4 u okvir, dali smo 3 gola, imamo XG 3-10, oni 1-26, tako da po bar po ovome oni svako nisu zaslužili ova 3 gola, ali tu smo mi da im omogućimo to. Penje izvodi korner, prvi korner u drugom poluvremenu, nema ništa, ušao je Sisaj umjesto Murillo, pošto Murillo ima katastrofalnu ocenu. Lovenbravo izvodi Bekovsku, Zidane, Vekija, prolazi Vekija, Penja, Penja! I dalje traje ovaj highlight, stavlja lopta za njih do duše, dobro je uzima Zidane. Jansson, samo polako, ljubite vrat. Sisaj, vuče, nanosi. Bergjonsen, nanosi. Nanosi, centrira. Kistelin, Kistelin! Kakva utakmica, sunce ti poljubim. Augustinson sa loptom, Kaveki, Vekija prolazi. Vekija uspeo je da prođe, Penja, Bergjonsen imaš tamo, tako je, nanosi Bergjonsen. 86. minut, izvukao sam sve igrače maltene koje sam mogao da su umorni, nanosija sam ostavio u igri. Imamo dva gola prednosti faktički, tako da nadam se da, ono, evo ga Ličko pokušava ništa, 91. minut, dva gola prednosti dalje, bližimo se kraju, 93. minut, 94. minut i kraj! Juh! 25 udaraca na gol, od toga 9 u okvir, 4 gola. Oni 4-4, nisu se makli. Dakle, posle prvog povremena im nismo dali ni jedan jedini udarac na gol. XG 3.83 naspram 1.26. Da li to znači da smo ušli u Ligu konferencija i dobili smo 2,92 miliona evra za ulazak u Ligu konferencija. Pictures reveal, jao, da, brate, mi igramo ono, raspali sistem. Faktički nemamo žeb, ali vidimo, prva utakmica nam je u oktobru, krećemo 3. oktobra protiv CSKA Sofije, zatim Apoel, Obil, CSKA 1948 iz Bugarske, u Bugaru imaju dva tima, brate mili, Midtjylland i Shamrock Rovers. Ostao sam vam dužan informaciju što je uradio Elfsborg. Elfsborg je 4 boda i ima utakmicu više od nas, što znači da se mi vraćamo na 7 bodova ako ih dobijemo, a fore što sljedeću utakmicu igramo protiv njih, tako da ako ih dobijemo
dobijemo odnosno na 7 bodova i utakmicu manje, a ako izgubimo dolaze nam na 1 bod. Utakmica protiv Wolfsburga, utakmica kojom ćemo ujedno završiti ovaj klip. Vidite naš sastav, opet je isti problem kao što sam imao protiv Puškaš Akademije u revanšu. Danas i Vekija i Zidane su poprilično umorni. Sa druge strane Pontus Janssen je suspendovan kao i Murillo, tako da faktički Noah Ael igra desnog štopera, a Sisa je na poziciji desnog beka. Sisa izvodi aut, nanosi Sisa i Bergjonsen, penja, Sisa i penal! Al polako, ne lezi vraže. Znamo vrlo dobro kako smo izvodili penale do sada, Vekija izvodi penal 1-0. Opet highlight Jonsson, Sisa i što se mene tiče ne mora više nijedan highlight do kraja utakmice. Agustinsson, korner izvodi penja, penja na prvu stativu. Zidane izvodi korner sa druge strane. Jastuka. Poluvreme, statistika obećava, ali kao što znate neću ništa da pričam. 7 udaraca, 3 u okvir gola, XG i 1.35, oni krompir. Idemo u drugo poluvreme kada ćemo primiti jedan gol. Korner izvodi penja. Mislim da je krznula prečku, ali ovo je treći korner da propuštamo šansu. Meni se penja povredio, nanosio u kanalu. Napad za Elfsborg, dobro je. Out za Elfsborg. Ne smemo da im dozvolimo bilo šta da urade korner. Imaju korner u 86. minutu. Šta bi ovo burazeru? Agustinsson. Augustin. Ael. Berg. Nemoj da gubite neke lopte. Molim te. Kandija. Sisaj. Ali. Opet Kandija. Svih 5 izmena sam izvršio jer su mi svi igrači pocrkali. Tako da ono, idem na sve ili ništa. I pomerio sam time wasting na maksimum. Znao se. Idemo u drugo poluvreme kada ćemo primiti jedan gol. Ako se sjećate prošle sezone, zbog ovakvog nečega sam ja izgubio titulu, jer sam protiv Hakina, protiv koga sam se borio za titulu, direktno na kraju primio gol u 96. minutu i tako odigrao nerešeno. Ista priča se ponavlja i ovde, u jebenom 95. minutu mi primamo gol za 1-1. Što se tabele tiče, imamo i dalje 4 boda prednosti i imamo tu jednu utakmicu manje. Tu bi morali da dobijemo i da se vratimo na onih prvobitnih 7, ali mogli smo komotno da odemo ovde na 7 i onda u toj zaostalo i na 10 i da polako zatvaramo sezonu, ali zašto bi to radili kad može i ovako? Sledi nam, ljudi, reprezentativna pauza i meč protiv Ajka u gostima. Ajk je trenutno treći, ja sam prvi, tako da opet igramo derbi meč, ovog puta na strani i vidit ćemo šta će se desiti za 2 nedelje. Ovde svakako stavimo s ovim klipom, hvala vam puno što ste gledali, ako vam se dopalo, subscribeujte se na kanal, ako već niste, lajkujte, šerujte, komentarišite da gurnemo ovaj video u taj YouTube algoritam. Ako nemate neki komentar, kao što sam rekao u prošlom videu, ostavite neki smiley, nešto bez veze, eto, isto da imamo neki engagement. Možete mi se pridružiti na Discordu, jako smo blizu 1000. člana, mislim da ih imamo negde oko 980 i nešto, 990, tako da nam još vrlo, vrlo malo fali do 1000. člana, a mi se vidimo u sledećem klipu. Do tada, pozdrav i uživajte. Ćao!